Čitajući novine 6. aprila pre 10 godina pronašao sam jedan neverovatan i strašan podatak. U nemačkom bombardovanju pokraj stradanja mnogo građana, pokraj stradanja puno istorijskih i kulturnih spomenika ovoga grada, na ulasku u Beograd bio je pogođen jedan autobus. Ja sam se tad prosto u čudu i užasu upitao koji su to nesretnici putovali da bi negde na periferiji Beograda bili pogođeni nemačkom bombom, a verovatno je to ta priča tih malih ljudi iz nekakve provincije koji su došli možda prvi put da vide grad. Hoćemo, samo nešto. Iznad polja gavra leti i okuplja svoja jata. O ptica zlosutnica, predoseća biće rata, predoseća biće rata. Za ovih 10 godina koliko mi je film Ko te tamo peva doneo slavu, mogu biti samo zahvalan, tako reći, Voki Kostiću, Dušku Kovačeviću, mom reditelju Šijenu i svim ostalim mojim kolegama, drugovima koji su sa mnom glumili u filmu Ko te tamo peva. Najviše se sećam jedne scene koje smo snimali u autobusu. To je bilo nešto u vezi sa novčanikom, ali tu scenu neću nikada zaboravim. To je bilo kad mi je Danilo Stojković opalio dva šamara, ali trebao sam da isfoliram kao da plačem, da odglumim tu scenu. Zbog tolikih ponavljanja, lupio mi dva šamara i ja sam zaplakao. Pobegao sam iz autobusa pa je došao sa bombonjerom. I tako ja sam se nasmehnuo i pitao sam da li ima još bombonjeri. Razmišljajući koji bi to ljudi putovali tim autobusom koji će da strada na ulasku u Beograd, pomislio sam da bi to trebao da budu neki arhetipovi naši. Odnosno ljude koje ja dobro poznajem i to je u mome sećanju nekakav autobus iz moga kraja, negde iz Mačve. Onda sam poželeo da ljudi idu svojim velikim razlozima, da ne bude ni jedna mala, sitna stvar, nego da jedan čovek koji se odluči da krene u veliki grad ima i veliki razlog. Tako da je tu jedan pevač koji je folklorni lik i koji je dobio audiciju u jednom beogradskom restoranu da peva. Naravno, ustanovljuje se da on ne zna da peva i da cela ta priča je jedna priča o provincijskoj želji da se uspe u velikom gradu. Pa da nema peva, bre! Suzuko! Čuješ ti mene, bre! Za neko da ne pevaš? A? Meni kažu. Tebi! Pijene putnike nek da vozim! Pre svega ja uopšte nisam pijan. Evo da ima da ćutiš! Samo mi još to falilo i trezi da počne da mi peva isto. Pa jel onda mogu da plače? Duško Kovačević je moj pisac, moj reditelj i pre svega moj prijatelj. Ja sam imao tu sreću da igram u njegovom prvom komadu, koji se zove Maratonci trče počasni krug. To je bilo pre 25 godina. Oko 25. Nisam siguran baš u te godine, a bolje ih i ne pominjati. I to je bila jedna predstava koju se igrala u ateljevu 212. 10 godina. Ja sam tu počeo od sina, završio sa ocem.
Tako da su nekoliko glumačkih generacija prošle kroz tu predstavu i svi smo imali neki kontinuitet, ali smo se isprobavali takođe kao glumci. Zatim, moram da kažem da sam igrao u njegovoj poslednjoj predstavi ili u poslednjoj koju je napisao. Nadam se da se naša saradnja neće na tome završiti. To je klaustrofobična komedija, tragedija, pardon. Komedija jeste u prvom delu, ali je sa tragičnim krajem u drugom delu. I to je nešto najsvežije što smo zajednički radili. To su pozorišne predstave, tu negde u sredini je pre 5-6 godina bila je i predstava Kako je Georgije ubio Aždahu. I snimio sam dva filma po Duškovim scenarijima. To je Ko to tamo peva. To je prvi film po njegovom scenariju koji sam radio i drugi sad skoro u režiji Gorana Markovića, film Saberni centar. Što se tiče filma Ko to tamo peva, to je meni, ja ne mogu da kažem, i uopšte glumci ne bi trebalo da govore o tome koji je film najbolji ili koji je lošiji, ali to je jedan film i jedna uloga koju ja neobično volim. To je nešto sasvim čudno, nešto što ja do tog trenutka nisam igrao i to je jedna uloga za koju bi na prvi pogled teško bilo koji drugi reditelj se odlučio da je meni poveri. Do tog trenutka sam na neki način igrao neke heroje, antiheroje, neke urbane tipove i tako dalje. Tad sam prvi put dobio jednu ulogu koja je imala svoj neki, ako tako smijem da kažem, anti-karakter. A po drugi put u karijeri, posle mog prvog filma, koji nema veze sa Duškom Kovačevićem, ali ima veze sa mojom karijerom, posle filma Mrtav, kad bude Mrtav i beo, drugi put sam dobio šansu da pevam takođe na jednom filmu. Naravno, o mojim pevačkim kvalitetima se dosta zna i ja vam neću večeras pružiti to zadovoljstvo, ali mi je bilo, meni lično, uvek zadovoljstvo kada pevam na filmu, na pozorištu, kao što se zna, svi ljudi koji ne znaju da pevaju, obožavaju da pevaju. Kad bi moja bila, skino bi ti sjajnu sa nebesa zvezdu. Iznad polja gavra leti i okuplja svoja jata. Ova ptica zlosutnica predoseća biće rata, predoseća biće rata. Joj, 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 joj. Zbog onih gledalaca koji nisu gledali film Ko to tamo peva, ja neću ispričati sad njegov kraj. No jasno je, pošto ste mi vi to pričali, film se ne završava onako kako je to bilo predviđeno scenarijem. Recite mi, šta se umeđu vremenu dogodilo pa se taj scenarij izmijenio, odnosno film nije završio onako kako ste vi to zamislili? U scenariju i u pripremama za snimanje je bio vrlo određen kraj i on je bio na osnovu onih svih podataka o kojima sam govorio, da je bilo bombardovanje i da su se razbežale te zveri. Ja sam, ispisujući tu priču, imao taj užas, tu nekakvu apokalipsu koja se događa i koju sam video kao posljednju scenu filma, kada taj autobus pogode te zveri, da iz njega izađu ta dva klinca kao nekakvi simboli nekog života i oko njih, oko tog autobusa i oko tog mraka, da se vrzmaju te životinje koje su pobegle iz zoološkog vrta. I mi smo to planirali, knjiga snimanja je bila pripremana tako, dogovarali smo se sve. Umeđu vremenu, pred sam kraj snimanja, je se razboleo Josip Broz i ležao je teško bolestan u Ljubljani i pošto su za tu scenu bile potrebne životinje koje su bile dresirane, mi smo očekivali i bili u dogovoru sa jednim cirkusom koji je trebao da pređe granicu, međutim tih dana, odnosno tih nedelja je bio zabranjen ulazak svakom stranom telu. Među
te problematične ulaske bio je i taj nesretni cirkus. Tako da smo mi čekali jedno desetak dana, a pošto vi znate film može da trpi nerad jedno vreme, onda smo ustanovili u jednom trenutku da više nema smisla, a ove životinje ovde koje nemaju dresere i koje nisu dresirane, nisu bile za tu scenu upotrebljive i onda smo digli ruke, tako da taj kraj meni, kad god pogledam taj film, ja vidim tu scenu koja nije snimljena i uvek mi je žao zašto nije snimljena. Tata, kad budemo došli u Beograd, ćemo opet ići u zoološki vrt. A ja sam viš. Ja mnogo volim životinje. U zoološkom vrtu ne mogu da ga odvojim od kaveza s majmunima. Pa kad su smešni. Simpatičan mladić. Ekonomsko propagandni program EPP, EPP, EPP.